Bravo, ja mislim da večeras, dragi prijatelji, uživate stvarno uz jednog sjajnog pevača, slobodno možemo da kažemo princa estrade. Ljubo, da li se slažeš? Hvala lepo. A što ne bi moglo, treba da kažem. A što ne bi moglo? Da. Uživat ćete večeras, ja sam siguran, jer smo odabrali samo lepe pesme, pesme koje su se davno slušale i koje su mnogo značile svima onima koji vole baš lepu pesmu i dobru čašicu. Pošto sam se ja odrekao dobre čašice, to ne znači sad da ne volim dobru pesmu. Ljubo, šta ćemo dalje čuti? Čućemo pesmu... Samo mikrofon, pošto slabije čuje. Čućemo pesmu koju bude Odabro. Šef, izvolite.